Dečije odeljenje Borske narodne biblioteke ugostilo je Nikoletu Novak, pisca za decu i tinejdžere. Tim povodom organizovane su radionice za obe uzrasne kategorije. Nikoleta je prvi put u Boru, a njena dela su veoma popularna i među borskim mališanima. Počela je sve sa slikovnicama, a onda su sledile priče, a imam nekoliko romana i moj poslednji roman koji se zove Poziv je ove godine proglašen za najbolju dečijom knjigom Beogradskog sajma, što me čini jako srećnom i ponosnom. To je knjiga za stariji uzrast dece, recimo mogu da ih čitaju od nekog šestog, sedmog razreda pa nadalje, ali puno mi čitaju i odrasli i od odraslih dobijam gomilu pisama, e-mailova i komplimenata za tu knjigu. Inače, i u vašim slikovnicama se negde na poslednjim stranama nalaze i neki dodaci za roditelje. Da, jedan broj mojih slikovnica ima vodiče za roditelje, jer kako da se roditelji ponašaju u datim situacijama, jer svaka od mojih slikovnica obrađuje u stvari neki problem koji imaju deca, bilo da su to kroz životinje ili baš su likove, nekim od njih su i deca, ali ta edicija o kojoj konkretno me pitate zove se Kada su mali veliki, gde su obrnute uloge dece i roditelja, to jest odraslih osoba, i na kraju onda baš ima taj vodič, recimo jedna tema je strah od zubara i onda pozadi ima kako da roditelj pomogne detetu da prevaziđe taj strah ili kako da se odvikne od zavisnosti od kompjuterskih igrica i tako dalje. Osim dece koje vas inspirišu, očigledno čim pišete za njih, tu je još nešto. Da, tu su životinje, zato sam i krenula u stvari u dečju književnost. Nisam ni imala ideju da ću biti pisac za decu. Prvo je počelo sve pre 10 godina sa priručnikom koji se zove Upoznajmo kućne ljubimce, gde mi je bio cilj da decu naučim kako da se bezbedno ponašaju prema životinjama, jer znam i kod vas je jako udruženje za zaštitu životinja, radi se na raznim poljima i kod vas i po čitavoj Srbiji, ali literature odgovarajuće nema. I tako na predlog prijatelja napisala sam taj priručnik i od tog priručnika krenula je moja čitava karijera. Prvo samo sa pričama o životinjama, a da bi sada u ovim poslednjim knjigama čak životinje bili sporedni likovi ili gotovo da i nema. Imate već dovoljno iskustva što se samog pisanja tiče i uopšte druženja sa decom putem ovakvih promocija i radionica, da možda možete da nam potvrdite onu izreku da ko se druži sa decom, taj uvek ostane dete. Apsolutno, da, i sa njima je družiti se lepo, jer ne samo što ja njima pokušavam da prenesem neke poruke, nego sa svakom tom radionicom ja nešto novo naučim i daju mi i ideje i inspiracije, tako da druženjem sa njima moj život je svakako mnogo srećniji. Deca su na radionici sa oduševljenjem i pažnjom slušala i učestvovala u razgovoru, a Nikoleta se, kao i kroz knjige namenjene deci, potrudila da razgovor sa njima bude edukativnog karaktera na zabavan način. Nakon Nikolete Novak, Borska biblioteka ugostiće sredinom juna i Vesnu Ćorović-Butrić, dečijeg pisca.